Došli smo u Trn Polje koje pripada velikoj Kladuši, jel tako? Tako je. E sad, Šuvić Da, da. je sa mnom u društvu Esade. Jesi vrijedan? Pa, vidi ovaj narod i svako ko me poznaje da sam vrijedan, da radim uvijek Da kako sam se se rodio. uvijek se nešto oko nečega vrti. Da, sve što mogu uraditi, uradim. E sad, baviš se otkupom sekundarnih sirovina, je li tako? Pa već nekih 30 godina u tom sam poslu, čač je to nasledio i tako idem s tim poslom. Vidio sam ovu priču, i morao sam doći da te lično obiđem, da s tobom porazgovaram. Zaista si jedan veliki primjer za, mogu reći za mnoge ljude. U takvom stanju kakvom jesi, a doći ćemo naravno i do toga ako želiš da pričamo i o tome. Rekao si mi da se vratimo iz početka. Što se tiče ovih sekundarnih sirovina, tvoj ramet je otac, tako da se Da, baš zove. radio je To on to. može reći Uvodan posao, tradicija. pa da. I reci mi, ima li posla? Donose li ljudi Pa sada? ima, kako se recimo malo je odvojen od grada i od glavne ceste, već me narod upoznao mnogi i onda dolazi. I radi što sam ja invalid, imaju neku kao sažaljenje eto na mene, pa više vole dotret meni nego drugima, koji su zdravi, koji mogu ići raditi druge poslove. A ja ne mogu recimo baviti se baš niši nego ovim poslom. Rekao sam, doći ćemo do toga. Ti si radio prije gdje? Pa, radio sam kao dijete u Agrokomercu. Pa, godinu dana sezonski samo sam radio. Od 15. do 16. I onda nakon toga ovo. To sam nastradao, da, od struje i visokog napona i tako sam bio u Zagrebu u bolnici. Traumatološka bolnica, Draškovićeva 19. ulica. 2 godine sam tamo provao na toj njegi. I uspjeli su ruke mi nešto sanirati, a kičmu i noge nisu. To Tako nisi sam mogao. ostao u kolicima. Pa sam posle sjedeći kolica imao neki isto udes neki prevrnuo se iz trokolice, pa sam onda kuk slomio, to već u ratnom stanju. Tad nije bilo bolnice, da sam onda ostao ovako u insad ležeći kolicima. Koje Znači, sam, samo to je taj to je taj položaj koji položaj, tebi odgovara, pa mislim. ne može Ne može drugče kad drugačije. je kuku prirastao, ukočio se. I tako sam onda se pregradio tako lice da bi mogao ovakva ležeća imeti. Ovo si ti sam sebi Sam napravio. sam pravio, da. Fleksercom, špajzparatom i tako to. Rekao sam na najavi da si veliki primjer za sve nas. Neću reći mnogi ljudi, nego sve nas. Mnogi ljudi kada tako desi se taj, da kažem, musibet, taj belaj, ostanu u krevetu i to je to. Međutim, ti si, evo, Pa ti se boriš. ja sam se borio prije sam radio poljoprivredu. Nisam znao tad u to doba šta bi drugo radio. Radio neke slike, pa sam te slike izrađivao, ali tu su bile neke pare na početku odmah, ali posle tehnika ošla u boju, ošla dalje, tako da sam ja onda prebacio te novac u ovce. I tad su ovce, recimo, išli, kotli se janjci, množio sam to do 100 komada. Pomagali su normalno braće i snaje, ali je posle on ošao svojim životom po Sloveniji, po Hrvatskoj i tako na posao. Ja i žena sami nismo se mogli onda više s tim baviti, pa sam ja onda malo više posvetio ovome sekundarnim ovim Sirovinama. sirovinama. Pa sam onda s tim eto uspio dobro. Čak recimo neki inat me je natjerao da sam uzeo dosta zemlje, šume i zemlje. Zato što ovdje narod nije dao na svoju zemlju ovcama. I onda sam ja baš imao neki inat da zarađivam i da radim i da kupujem sebi tu zemlju. Iako sad s tim ne bavim, ne treba mi to, sad sam pustio da i oti što me nisu volili da oni čuvaju svoje ovce po toj moje zemlji. Neko oni sad. Da. A ja sam to našao sa ume poslu i dobro, se mora živjeti, samo treba gledati opet s parama da se ne troši i ne baca puno. Skromno živiš i zarađivaš tako. Ono, što bi rekli, potaman. Pa da, taman, da. Ne fali ništa, sve imam i dobro. Reci mi, je li teško? Kako si, mene samo zanima kako si uspio, ne znam, da savladaš to.
evo da ja sad probam da legnem, da nešto uradim. Kako je ono... Pa zdrav čovjek ne bi izdržao 24 sata ležeti i raditi, a ja sam izdržavao i izdržao. Da ti teško, ne znam, digni neki teži predmet. Pa jeste, odnosno... ono što je teško ne mogu, ali ono sve što mogu ja to, kad dođe na vagu, recimo isklasiram to, već znaju ljudi koji idu Renu. Isklasiram to sve, ovaj, baška aluminija, baška cink olovo, baška željezo rosvaj, imaš to sve razlike, znaš, u tome. Onda u tome ima, recimo, u mesingu i u tome dosta bude željeza. To moraš flesarcom rezati, odvajati. Neko zna, to već uradi, a neko i ne uradi, pa onda ja to napola platim i ja onda to odvajam željezo od toga mesinga. I tako da, eto, teško je naći radnika, zato što danas, recimo, svi vole prosnega raditi. Zdravi su, a neće da idu... Radite, evo, kod mene ima posao svaki dan da sebi zaradi, da fino živi. Da ja ne moram se ovaka pat više, jer imam već 61 godinu. Ne bi trebao ovaj više da se patim, a oni hodaju i znaju doći tražiti zajem. Daju zajem, a ne da dođe raditi. Malo i čudno i smiješno, znaš, za ovu omladinu. Zaista. Pa da. Ja onda poručio bi ovoj omladini da se ne boje oženiti. Ja sam imao 27 godina kad sam se oženio. I evo, brak traje 33 godine. Nisam razmišljao o tome da se ne smijem oženiti. Smio sam se oženiti i oženio se, fino živim i poznajem te sve invalide. Svi su oženiti i hvala Bogu živu fino sa ženama. Znači, da ne bude ono prepreka, nemam posla, pa da, neće se ženiti. Pa da, to nije prepreka. To nije, ali ne, to je samo izgovor, čini da, mi se. Da, izgovor. Ali šteta da omladina se ne ženi, da nemaju djecu i to tako. Da. Kako je bilo tvoje djetinjstvo? Pa loše. Loše je bilo djetinjstvo, ali nisam o tome razmišljao. Samo sam gledao unaprijed, da ću jednog dana da uspijem u životu. Jer rekli smo malo prije, ti si rođen zdrav, pokretan. Da, pravijek. Da. Ko, jel? Do 15,5 godina sam bio zdrav, do 16. godine. Da se opet vratimo to, kako je došlo do toga? Ti si imao neki, čini mi se, opasan posao, ako se dobro sam. Nisam ja radio kao letičar, ja sam se, eto, kao momak popio gore na dalekovod. I prilikom okretanja sam se... ufatio za žicu i to je spalo ruke i bacilo dole i kičmu prelomio. To je bio taj nesretni slučaj. Ja. Mladalačko... Da. Mladalačka znatiželja. Da, ma da, to je to, da. 16, koliko već? Pa da, ne puni 16 sam imao kad sam nastradao tad. Prvo sam po Hrvatskoj, po tim bolnicom, po rehabilitacijama, ali nije uspjeha bilo nekoga, jer to je kičma, to je... Nemoguće da se uspije, da se provoda i tako. Ali sam se pomirio s tom sudbinom da je tako moralo da bude, pa sam se u kolicima počeo baviti, kažem, svim i svačim. Gde se god vidio novac, tu sam se i bavio s tim. Znači, gdje god se vidi prilika da se zaradi, da, da, idemo. Pa da. To taj što se u siromaštvu odgojiti, nas devetero djece. A devetero djece je vas bilo? Pa da, mati i otac, poljoprivreda i od toga živiš. Tako da sam ovaj morao borit se, ja sam najstarije dijete, pa sam ovaj prvi morao i da se borim za sve. Uglavnom rođen si ovdje, rodno. Da, da, jes, tu sam rodit. Jel čekaj, je ova kuća ili negdje drugo? Bila je ovamo stara kuća, a ovu smo ovaj pravio, ja, pomagali mi braća i onda žena kad je došla, onda mi ona bila podrška u svemu i dan danas. I dan danas. Funkcioniše. Da, da, sve je okej, okay, među nami. Živimo život, eto, bez ikvih trzavica, tako vidim da svi invalidi živu baš fino u braku. Ja. Evo, čini mi se, dolazi mušterija, napravit ćemo kratku pauzu pa ćemo nastaviti. Jel to, jesam u krivu ili... Dođe da na vagu dogone. Možeš i oto snimiti. Sad trebaš? Trebam. Morate i oto snimiti kako je. Thank you.
ovako svakodnevno dođu, jel? Pa svakodnevno, da. Evo vidiš, ovo gore iz Lučke ima neki 10 km, 12. I dođu ljudi iz daleka i do Renu. Da, ovo je baš ugodno koristi, malo i čuva se okolina. I tako je, tako je, da. Da kažem, ti imaš posla. Imaš posla. Ovako kad dođe, razvrsta se, spresa se, baš ka ono tvrdo željezo, baš ka meko i tako. Pretpostavljam da ti sebi rasporediš danas. Pa nije, nema to rasporeda. Imaš i radno vrijeme. Nema radno vremena, od jutra do dok se vidi. Umoriš se. Pa, mislim, pitanje još, nije na mjestu, još nisam, ali... Još se nisam umorio ni od života, ni od posla. Ja, zaista mi je drago, ovo nije sve što snimamo, nema da. Veze s tim. Drago mi što sam upoznao takvog insana. Da, da. Zato sve me nešto zanima da te pitam, tako nemoj da mi zamjeriš. Ma nema nešto, šta zamjeriti. Slobodno pitati. Sad, pretpostavljam da ti se kontam, evo, rasporediš kako, šta, gdje, međutim, evo vidim da je radnog vremena nema. Nema radnog vremena, oni znaju već, i posle oni radnog vremena koji rade, pa u 5-6 veli mogu doći, mora i 8 i 9. Znači uvijek? Uvijek, sam na uslugi narodu, a narod meni. Odakle ti sve dolaze, znaš? Pa sve od gore Pećigrada, pa do dole od granice Maljevca i tako to. A i naši radnici znaju iz Slovenije, iz Hrvatske, u torbu nešto malo, zapakuju pa do Renu. Mm-hmm. Tako, šta ćeš, tako se to živi. Neko ubije gorivo, neko ubije trošak neki, a ujedno i meni učini uslugu. Ja nešto zaradim na tome. Šta, reci mi, kakva je reakcija komšija? Pa u redu je sad, sve to u redu, što će kućelko. Po pitanju tvojeg posla i što radiš u takvom stanju, pretpostavljam da su i oni šoku kao i ja. Ma nisu. Možda dušeno, oni su naučili. A oni su navikli, da. Oni su navikli već od 81. sam u ovom stanju, pa tako da njima to ništa strano nije. Definitivno. Pa da. Reci mi, što se tiče ostalih, evo, unutra, je sve okej, nemaš problema? Pa jesu, imao sam pregled, sve je pokazalo da je još zdravo i dobro, pa dok ne Bog da na faku. Znaju li doktori šta radiš? Pa znaju. Znaju, bili su i kod kuće jedno vrijeme, sam bio u nekoj krizi, pa su dolazili. Dolazili su i oni se divi tome kad vidi šta radim i kako radim. Vrijedno je ovo prikazati. Pa da. Hvala ti što si pristao da malo prikažemo gledalcima. Ma da vidi narod, da, to mi je, da narod vidi da se mora živjeti od svega. Što god ko radio, mora se živjeti i treba da radi. S tim će zaboraviti sve druge brige i nevolje. A zaradit će, za familiju i za sebe. Ja vjerujem da je tebi ovaj posao puno pomogao, tip, ne znam, evo da formulišem pitanje, da ne razmišljaš o nekakvim ružnim stvarima. Da, u poslu dok čovjek radi, u tome uživa, zaboravi za bolove i za muke. Da. Ovo si izabrao, ovo si htio. Pa da, jes. Od detinjstva sam baš uvijek s tim bavio. Ma, rekli smo to. Pa da. Inače bi nešto drugo uzeo što je lakše. Ma da, da. A nemam neku školu da bi ja mogao raditi neke poslove, ove savremene digitale i to naš. Ali ovo je jednostavan posao za mene i dobro. I pronašao se, vidim da tu tebi ide. Pa da. Malo prije si mi rekao, ne znam da li su gledalci čuli, ne vjerujem da su čuli, rekao si ovako ja i zimi, znači nema da zima smeta. Nema, kroz prozor vaga i to ide recepcija, da. I vidim da si prilagodio baš onako, da ti je, i u kući je pretpostavljam tako, jel da? Pa jes, za invalida, da, ne smetam ništa. Pragova nema? Nema, pragova, sve je ravno, sve je to napraviti tako. A imamo i fotoshooting. Uglavnom, drago mi kažem što sam te upoznao, evo što malo sam ti vremena da ti ukradem. Ma ništa, ja uvijek imam vremena za svakoga. Da se, evo, prikaže, malo prije rekao, druga strana i... Da. Nakon te silnih tih nesreća i nakon toga svega i, kažem, dva puta, ako sam dobro shvatio si, jel tako malo? Pa da, i prvi put sam bio potpuno zdravo, drugi put iz kolica sam trokolce prevrnuo se. Iz nesreće u nesreću upadao. Baš nekako Bog puno nekakvih iskušenja. Pa da, bio sam nestašan uvijek i dan danas sam recimo u ume položaju. Borim se, nikako se ne predajem.
Ono što mi je drago kada si rekao je da je unutra sve okej, da nemaš... Pa da, nema problema, da. Diabetisom. To ništa, da. To je dobro. Pretpostavljam da tu i posao puno... Posao je tu odigrao najveću ulogu. Da ne mislim, recimo, zato nemam stresa, da ne mislim, nemam ni šećer, ni masnoću, ni ništa. Ne pazim ni na hranu, hvala Bogu, to sve ide kako treba. Kažeš, supruga ti je najveća potpora. Pa jesu, ona mi je baš potpora već 33 godine. I vjerna i potpora i zahvalio bi se njezinoj mami što je odgojila tako lijepu ćer, dobre duše. Milostive duše da me trpi. Pa, da ne bi, da mislim da je drugačije, ne bi sigurno, ali evo, prepoznala je. Ja te prvi put vidim i vidi se da si stvarno čovjek prva linija. Da, pokušavam biti uvijek dobar, koliko mogu svakome. Reci mi, kako je došlo do toga da ste se vi upoznali? A to je bilo u društvu. Ona je došla s jednim društvom kod mene tude, kao neko sjelo je bilo. Mm. I u tom sjelu bilo je drugi momaka, ona je gledala mene. I tako je da je to, eto, kažu, ljubav na prvi pogled. Definitivno. Da. Odmah sam rekao da ostane kod mene i ona je... I reče 33 godine. 33 godine. Pa da. I tako kažem, pa da. I odmah je pristala na taj brak, zajednički život i bez problema uvijek. Da. Hvala Bogu. Da. Zaista hvala Bogu. Jednostavno ste porodica unikat. Pa da. Braća su ti tu, je li tako? Jesu oko mene svi, samo što su u Sloveniji rade. Radi tamo. Tamo su odveli familije i to. Ovdje ima samo jednog brata ovdje, niža kuće ove moje. Ali sva ta sreća u toj, ne mogu reći nesreći, nego da, što je to blizu, koliko, 2 sata ima do Slovenije, je li tako, prilike? Pa da, ima je dva i po sata, da. Mogu doći kući kada žele? Dođu vikendom, pa da. Vikendom, pa sad podružimo i uvijek on mene poštuju što sam najstariji. Što sam na neki način, ja njih izvo na put. I moj naklon do poda, vjeruj mi. Pa da. Eto. Vjeruj mi, ja bi sad najradije tebi dao mikrofon da ti sam pričaš, ja ti ne trebam. Ali evo, ako želiš na kraju, evo ti odjavi ovu emisiju i poruči neku poruku našim gledalcima. Ako imaš. Pa ima, preporučujem, kažem ti prvo omladini da se ženi. Da se ne boji u ženice, tako da brak i drugi je sve na ovome svijetu, ja tako mislim. Eto, ja i žena nemam djece, a svima želim da imaju djecu i da budu sretni. Zato nek ne čekaju godinama da se ožene. Nek požure se ženite odmah danas. Dok još ima vremena. Pa da. Odnosno dok ima mladosti. Dok ima mladosti, snage, ljubavi. Jer troši se i snaga i ljubav, sve potroši se, u starost nema ništa. A kad stekneš ljubav sa drugom, onda ona sve jača. E, to je bila moja poruka za kraj, pa... Hvala ti puno. Hvala vama i sretno. Da si mi živ i zdrav. Također. Pa Bože zdravlja, vidimo se opet. Također, sretno vam, pa se vidimo. Živi. Na poklon od Ese. Začuo sam i njemu je na fakatu. Hvala ti. Nema na čemu. Zdrav bio. Ajde, sretno. Hvala ti. Za bujnom puću. Baš. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.